Setila sam se jedne igre iz detinjstva. Hoćeš da ti je pokažem? A ti ne ideš na more? Ne. A ti? Za 6 dana. Gde? Ne znam još, nismo odlučili. Treba da dišeš što dublje možeš 10 puta. Važi? Uzeo sam stvari, bit ću kod tate. Nećemo se čuti neko vreme. E, Lola. Vrati se! Kada udahneš 10. put, zadrži dah. Molite se, vrati! Destino.